moji utisci su i kako se čuje od roditelja i dece, vrlo pozitivni, zaista ima mnoštvo ovde sadržaja, pa kako si ti zadovoljan, kako se sve odvija, da li je sve prema planu? Dobar dan. Za sad sve prema planu, stvarno smo dobili dosta pohvala za ovaj turnir, s obzirom da ga prvi put organizujemo, dosta je naporno bilo tokom celog turnira, evo sad su polufinala, kroz četvrtfinala završena, ima dosta naše dece, nekoliko naših djevojčica iz kluba se plasirao u polufinale dugla, nažalost u singlu nismo uspeli da ispunimo očekivanja, ali izgoreli su malo od želje i tako dalje, ali baš da, sam zadovoljen s tobom. A što se tiče ove broje učesnika i tako, iz kojih se zemalja dolazi? Ima preko 120 dece, mislim Željko na 128 bio sve ukupno sa kvalifikacijama i glavnim turnirom. To je bilo je, dece, ima dece iz... Da, pa je s obzirom da ima 16 tenis Euro turnira u ovoj nedelji. Ovo je stvarno veliki broj, jedini smo koji smo imali dva kola kvalifikacije, oni su na sve ostale turnire. Tako da stvarno došlo da dece je došlo iz Amerike, Australije, Kanade, mislim, naše dece što je najvažnije. Meni je posebno isto zanimljivo što ste organizovali sve ovde i okruženje, da njima bude zabavno, da između mečeva mogu da se razumete. Jeste, potrudili smo se da napravimo neki sadržaj van tenisa, da ne bude samo tenis. Družili su se za vreme žurke. Družili su se sa Stefanom Bojićem za vreme players partija, imali su tu stoni tenis, futbal, basket, šta god, da im je zanimljivo van teniski. Glavnog sponzora imamo, to je Tempo Company i stvarno mora se zahvalim prijateljima, komšijama Tipsareviću, to je Teniskoj akademiji Tipsarević, što su omogućili da koristimo njihove terene tokom turnira. Prijateljski odnos imamo stvarno i uvek sarađujemo jedni mi njima, oni nama daju terene, tako da sve uvek ispadne kako treba. Eto, ja se nadam da će sve proteći u najboljem redu i da će svi pamtiti samo po lepom ovaj turnir i da će sledeći put biti isto. Nadam se da se vidimo i sledeći godin. Hvala. Uopšte, kako ti se čini ovde na turniru u Đurđevcu? Mnogo lepo. Dobra organizacija. Sve onako da je dobro. Dobro, Dunja takođe. Pa po meni je baš lepo organizovan ovaj turnir. Klub je jako lep, družimo se imamo mečeva i baš mi se sviđa ovaj. Nisam bila na toj žurci. Klara i Jelena, vi ste bili, kako je bilo? Vidim se kako vam se dopada na turnir. Turnir je lepo organizovan i ima puno dece iz Srbije i svi se lepo družimo i baš je lepo. A kako vam se čini za takmičarski nivo, da li je visok konkurencije? Da. Milice, kako se tebi čini takmičarski nivo i uopšte kako si zadovoljan na svojim nastupima? Pa dobra konkurencija je, mislim, jaka je konkurencija. A i turnir mi se sviđa, lepo organizovan, bila je ta žurka, a i ovako se svi lepo družimo i radimo. Naira, ti još nisi ništa pričala, kako si ti zadovoljan, ti si prvo nastupio kada na turniru? Lepo. A svojim rezultatima si zadovoljna svojom igrom ovde? Zadovoljni ste, tako? Dobro. Eto, samo još neću vas puno zadržavati. Da li ste bili na nekom odmoru, možda moru ili negde, ili planirate? Najrađe što je prvo? Odmor može u Burgos. U Burgos, tako? Da, ali u Burgos. U Burgos. Da. E to na moru već? Da, na moru. Tamo je lepo? Da, mnogo lepo. Dobro, da preporučimo svima da dođe. Arena takođe. Planiramo u januaru. Odmora. Se zna gde? Ne, nisam. Važno da se odmoriš. Da. Dunja, za tebe isto. Pa ja nisam bila na odmoru, ali možda planiramo na kraju godine. Na kraju godine? Da, na kraju godine. Milice? Pa ja sam bila prema dve nedelje u Tunisu i Stanu. Pare? Ja sam bila pre dva meseca ili mesec dana u Hrvatskoj. Ja sam bila sad kad sam išla u Grčku pa sam nastavila... Malo more, malo da, malo. Da, i ja isto. Super. Sve najbolje na ovom turniru, da postignete što bolje rezultate. Hvala.